Milica Đorović ima 20 godina i stigla iz Niša. I baš se nada da će ona biti baš ta. Da će ući u tim plesača koji će nastupiti na predstojećem koncertu Jelene Karleuše, koji nosi naziv All About Diva. Zato što jeste doželje da budem na solističkom koncertu, deo solističkog koncerta i bavim se plesom iz 10 godina. Nikada i nisam toliko nastupe forsirala, ali mislim da je došlo vreme za to posle 10 godina treniranja. Milica se izgleda nije prijavila za džabe i sva je prilika da će ipak biti deo tima koji će iza JK praviti atmosferu na koncertu u Beogradskoj areni. Mama mi je i kada sam bila mala ugradila mi je taj smisao za umetnost i sve, pre svega gledam kao umetnost, a ne kao, kažem, nešto komercijalno. I svuda gde vidim kvalitet, ja to poštam. Znači, bilo to gluma, pevanje, les. Tako da od malena sam umetnosti, tako i glum sam se bavila i svima. Tako da, to je to ta rečenica. Baš je dobro biti ja, baš je dobro biti ja, ni sa kim se ne bih menjala. Baš je dobro biti ja, oh, baš je dobro biti ja, baš je dobro biti ja. I kad bih se opet rodila, ja bih opet bila ja. Jelena Karleuše sa svoje strane oduvek znala šta hoće. Nikad nisam imala te skromne želje i zamisle, uvek sam kucala na ovo, na gde sam sad. Ja sam uspela, ja sam svoje sam ostvarila. JK se nada da će na koncertu u areni biti 15 ili 20 hiljada ljudi. Zato je na ovoj audiciji bila tako stroga. Kako god ga zovemo, on će stati u centar sale. Za Mondo, Milica Mančić. Kad bi se opet rodila,